Niste poželjni ovdje na skupu. Niste poželjni. Ako biste jednog dana postali policijski službenik, ne bismo vas čak primili u nezavisni sindikat policije. Kad smo mi obezbijedili sve preduslove, napravili pravilnik i uredbu, obezbijedili sestra, sad se brinete za uniforme. 7 godina po cijepa ne nosite. Vi se brinete, koristite smrt kolege i zaposlenje njegove supruge. Koristite da biste promovisali tobož rad sindikata. Žena koja zakonski ne može, pa evo, nađite zakonsku mogućnost, pošaljite nam sutra predlog zakonski koji možemo da ispoštujemo. Ne postoji, ne postoji, evo dajte ga medijima da vide. Dajte ga medijima. Idemo dalje. Preko 100 vaših kolega je raspoređeno svuda po Crnoj Gori van mjesta stanovanja. Imamo u ljetnoj sezoni preko 150 kolega koji su raspoređeni na Primorju. Nikad se pobunili niste dok nije vaše rješenje donešeno. Koristite sve ove ljude da biste vaše ciljeve zastupali. Nemojte, molim vas, meni da pričate. Nemojte meni da pričate. Vaša, na bolovanju ste, svaki dan gostujete na emisije i vi zastupate kolege. Časne policajce koji dolaze da rade, vi svaki dan gostujete na emisije. Otkud vi znate zašto sam ja na bolovanju? Organizujete protest, a na bolovanju ste. Ne dolazite na posao. Ja vas nisam pomenuo, s vama nisam pričao, govorim samo se vama. Govorimo o časnom i nečasnim. Govorimo o ljudima koji časno rade svoj posao, koji nijesu na bolovanju, ne primaju pare od države Crne Gore, a bave se nekim drugim stvarima. Sa mnom razgovarate. Pustite. Vi s vama više, ne, što sam imao, rekao sam. Mogu li ja nešto da kažem? Mogu li ja sad da kažem? Možete svaki dan govoriti. Svaki dan govoriti. Evo sad da vam kažem, u oči vas gledam i kažem vam sljedeće. Igor Rmandić se bunio svih 27 godina svoje aktivne policijske službe. Za vrijeme i ovih, i onih, i trećih, i petih. Nikad čutao nisam. U ovu istu zgradu sam donio dokaze o kriminalu u sindikatu uprave policije. Šta ste vi uradili da to pokrenete? Ja mog kolegu, ubijenog, iskreno iz srca žalim i borim se za njegovu porodicu. I poslao sam vam dopis gdje sam vam jasno ukazao kako ćete da zaposlite njegovu suprugu. Imate. Treba da vam objašnjavam ponovo. Ne pada mi napravo. Zakon unutrašnjih poslova. Ja sam vas slušao. Dobro, vi znate. Vi znate o policiji sve, vi ste se rodili kao policajci. Evo koliko vi... Gospodin Adžić, vaše kriminalne aktivnosti koje vi radite sjedeći u fotelji ministra unutrašnjih poslova prevazilaze sve mjere dobrog ukusa i bilo čega drugog. Opet samo politikanska priča. Dajte papir jedan. Gospodin Adžić, recite koga ja to politički zastupam. Vi zastupate politički... Ako ne kažete, evo medija, kažite koga ja politički zastupam. One zbog kojih ste čutali 30 godina. To je laž. To je čista laž. Ja ću vam reći da je to čista laž. Dobro, to je moje mišljenje. Ja sam stradao i u prošlom režimu, stradam i u ovom sad. I vidim da nema razlike između njih i vas. Kako stradate? Tako što primate plate ne dolazite na posao. Tako stradate. Je to stradanje? Evo kako je to stradanje. Evo neka vam kažu kolegi. Kako je stradanje? Kako je to stradanje? Vi ste mene prebacili 250 km od moje porodice. Da li ste vi... Ali vi ste nezadovoljni bili dolje, niste mogli da obavljate svoj posao, svaki dan ste se bunili. Ko to kaže? Vi! Pa svakodnevno ste izlazi na televiziju. Nemojte da obmanjujete. Nemojte da obmanjujete javno. Sad vam kažem, pošto ste ja nisam potpisao zahtjev. Vi bez odobrenja starješine ne možete da nastupate javno. Niste juče izlazili, govorili o istragama. Ne o sindikalnoj borbi. Vi pojma nemate o zakonu i o političkom poslu. Pa nemate, ja sam predstavnik sindikata. Mene štite međunarodne konvencije. Nije tačno. Vi da pričate o istragi kao predstavnik sindikata. Tako je. Da pričate. A ne nego ćemo da čutimo, a vi ćete da vršite uviđaj na licu mjesta. Ma dajte, molim vas. Dajte. To su gluposti. Gospodin Adžić. Svaka priča vam je razbijena u paramparčad. Zato vas i danas ima od G50. Za to ne možete ni da se pokupite da budete reprezentativni sindikat. Ja bi se prema vama ophodio za to što ja ništa više simpatija nemam prema predstavnicima drugih reprezentativnih organizacija nego prema vašoj. Evo vi budite iskreni pa recite jesam na prvom sastanku sa sindikalnim organizacijama poslao i vas i njih. Je li tada rečeno da vi nemate reprezentativnost? Imate li reprezentativnost? Niste održali riječ. Rekli ste iako nismo reprezentativni.
Ako i niste, učestvovat ćemo. bili ste uključeni u sve. Ne, Bili ste uključeni, ne, da, nije tačno. u potpunoj raspodjeli. Nije tačno. Pa ja sam Nije tačno. omogućio svojim Nije tačno. zalaganjem, svojim Još jedna zalaganjem, obmana s vaše samo da strane. kažem, svojim zalaganjem. Nemojte nas smo vam toliko braniti omogućili- više da vas molim. omogućili Policiju nemojte vi braniti. Da uprava Molim. policije dobije 1.800.000 eura u narednih 3 godine za rešavanje stambenih pitanja. Znači, Ko? Ko? Vlada Crne Gore Nije- na samo. moju inicijativu. Ko da dobije? Na moju Ko da inicijativu. dobije? Da dobiju Samo. zaposleni. Nije tačno. Svi Nije tačno. zaposleni. Nije tačno. Svi zaposleni. Nije Tačno je, tačno. a tačno je. Sindikat Vidjet ćete kad uprave bude policije. Rade u Baru. Nemojte Rade da- se u nemojte da Podgorici, slažete. će se raditi za mene. Nemojte Radit to će se u raditi. Kolašinu. Radit će se u Nemojte. Mojkosu. Javnost će suditi sve. Javnost će suditi sve. Ne, Mi ćemo se svesti. Mi ćemo se svesti opet Vama poslije neće ovoga. suditi javnost, Opet vama ćemo će se suditi svesti poslije krivični ovoga. sud, Bože zdravlje. Vi samo izvolite, samo izvolite, Ne samo javnost. izvolite. Sud vama treba da sudi. Danas ste pokazali svu vašu snagu. Odlično. Drago mi je da svojim obmanama svakodnevno na televiziju samo smanjujete broj ljudi koji vas podržavaju, koji znam da su vas iskreno podržavali, koji znam da su bili nezadovoljni radom prethodnog sindikata, vjerovatno i opravdano, ali ste vi vašim djelovanjem koje je prije svega političko pokazali da nemate nikakvog legitimiteta da radite. se zaustaviš da pustiš nas, da pitamo ministra. Dakle, ja sam rekao što sam imao, hvala vam najljepše, Dajte, uživajte. Zaslušajte. Ministre, Što pobježe, evo. Tebe sam pobjeo, koga sam pobjeo, sam tebe pobjeo. Ajde, biješ. Malo je biješ, ajde. Sramotno je. Ajde. Sram te bilo, ajde fukara. Sram te bilo.